A ti poziraš, pa znaš ti šta je to. Znaš ti da tata nešto radi, slika s njim. Jebem li šta radi. Ma pojma šta radi. Neću da psujem. Ne psuj mama pred detetom. Nije lepo. Fuj mama, kako si odvrata. Tupava mama. Evo je. Bravo. Milo moj. Kaži, mama, mnogo volim tvoj kašica. Aha. Muso, jedan muso i oko pa neću. Wow. Nešto Juri kaže. Pa lepo si, ne? Je to lepo? Kaži tata ste lepo. Što dobro. Nego se tu nešto izvrćem sad. Ma da, izvrćem se. Pisno se. Neće beba više. Jel hoće beba? Hoće beba. Jel hoće beba, neće beba? Šta misliš? A? Je bilo dosta ili nije bilo dosta? Što dobro, čovječe. Pa da. Mama, ne vidim golice sad. Mama! No, nemoj sad to. Progutaj pa onda. Progutaj. Aj sad. Da. I šta još? I si to zahvalio, mami? Pa da, nema na čemu i drugi put. Opet će mama da skuva kašu, jeste? Da ti dam? Jel da? Jel da? Da? Ne? Jel hoće beba još? Uj. Nema takvih fac. Rekli smo samo osmeh na lice. Samo osmeh na lice i sve se pregura. Sve se pregura, samo osmeh. Tako je. Pa da, jel ćeš još? Evo ga. Evo ga. Pa bolje to nego ruke, čoveč. Pa da. Musa jesi. Bravo. Kaži, najslađe kad se ovako mu stavim. A nemoj da mi se vrsti. Kako gleda teglicu. Idemo. Pa polako. Evo napred.
Možete da pošalješ? Drugačije. Čekaj. Sad ćemo napisati. Nema mrštenja, rekli smo, nema takvih faca, samo osmeh. Osmeh dušu leči. Tako je. Ma da. Si napapala, bebo? Si napapkala, bebo? Si napapkala, bebo, ili ćemo da se gledamo ovako, da kažemo babo? Pa čekaj.